ನೆನದೆ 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 ಒಮ್ಮೆ ಚೂವಷ್ಟು ನೆನದೆ. Ja sam Ivana Glumica. Nećeš ti da mi kažeš da li će da odim ili ne? Pičku materinu. Ja sam, znate, pomalo vidovita. Vi ste ekonomista? Ne, ne, ja sam vlasnik banke. U stvari moja majka, Zorka, je vlasnica i ona se bavi tim papirologijama. Ja. A gde se nalazi vaša banka? Na jednom ostrvu u Južnom Pacifiku. Ostrvo se zove Vanuatu. Nikad čula. A kako je tamo? Divno, divno, divno. Ima malo ljudi, ali se svi slažu. To je kao na našem spratu. Kako to mislite? Pa na našem spratu je kao na tom ostrvu Vanuatu. Vanuatu. Nego, Milutine, a o čemu se radi u tom vašem novom komadu? Je li ima neka ženska uloga? Geben Sie acht. Lassen Sie mich in Ruhe. But we told her that nothing is too personal between good friends. And we are good friends. So we had a big mission. To help her, to transform her. Deci, nisam ništa rekla. Ema je u školi. Uroši kod moje mame. Dovršit ću ih čim ti bude bolje, a ti se potrudi da to bude što pre. Nenade. Nenade. Nenade, jel me čuješ? Jel me čuješ, Nenade? Nije da problem. Meni je život bio super. Da mi nisi krivo da seš večeras. Ja, koji problem imaš da razumeš ovo što ti kao? Idealno, razumeš. Pa dobro, gde si ti? Tražim te već pola sata. Šta nije u redu? Kiki. Šta sa Kiki? Ona odlazi. Danas? Vraća se u Pariz. Šta ti misliš, ko će sve ovo da plati? Onaj kod koga su Nenadove pare. I vi ste mi neka majka. Kako se usuđuješ, prihvatila sam teko rođenu ćerku. Nikad me niste voleli. Ani Nenada. Zoki, si ne izbacio napolje, molim te. Znate šta? Ne pada mi na pamet da izađem. Ovoga puta nešto će početi da se menja u mom životu. Upoznaću nekog sjajnog čoveka. Mislim, momka. Jer gušter i zmija u šoljici za kafu. Živi bili pa videli. Mislite, kako sam mu se osvetila? To, kako ste mu se osvetili? Kao u filmu. Stvarno? A čime? Kako čime, pištoljem. Starom Kimber 45-icu moga muža. Ali vi znate da to mogu biti samo ja. Dođenje.